пришел я хит. Самый смирный поет до борты. Наши притчи сюда заедно нас водят. На море сно свисает дно. На небу. Да! Вау! Ура! Наша тайна мастает. Это авантюра сяйна. Мои люди все, что могут заедно. Mali ljudi, ne sudi o knjizi na osnovu korica. U redu, idemo na tri. Spreman? Jedan, dva, tri. Hej, drugari, šta to radite? Igramo igru za veliku decu. Mogu li i ja? Možeš da probaš, ali si možda premala. Da, mi se takmičimo ko može da skoči i visi sa ovih rešetki duže. I moraš da budeš super jak ili poluorangutan. Jesi li ti poluorangutan? Mislim da nisam, ali te mogu podići. Lako, perce, kobiš, terce. Pa, dobro, ali nemoj mene kriviti ako ti ruke otpadnu. Neću. Dobro, spremna? Jedan, dva, tri. Ste, ovo jeste teško. Drugari, užina! To! Možda ona jeste poluorangutan. Šta ima za užinu, Sofi? Džem. Samo to. Da, našla ga je u kutiji sa peskom. Kao blago. Čekaj! Hej! Ne možeš da jedeš to. Zašto da ne? Ne znamo gde je sve bilo. Naravno da znamo. U kutiji sa peskom. Ali sav je prljav i nemamo na šta da ga namožemo. Imamo naše prste. I naše jezike. Jack, to je bijak. Ali to je sve što imamo za piknik. Piknik? Što ne kažeš? Ja volim piknike. Kakva savršena piknikantna ideja. Ali ne ovde. Hajde da odemo u prirodu. Ja volim prirodu. Hajdemo. Ja. Mislim da znam pravo mesto. Hajde vas dvoje. Mi ćemo da ostanemo i pričuvamo džem. Hej, počinje avantura. Možeš da pođeš i ti. Toplana je avantura. Tiho, zapevajmo, o-o-o-o-o-o. I zapevajmo, pevajmo. Zapevajmo, pevajmo. Zapevajmo. Hej, počinje avantura. Ovde definitivno može da se jede. Samo pomirišite svoju prirodu. Pa, valjda je u redu. Šta ti to znači u redu? Ovde je prelepo. Pogledaj sve ovo divno cveće. Pa, jeste lepo, ali malo bez veze. Ono nije u redovima i poravnato ili bilo šta. Ali pogledaj ove leptire! Kako su šareni! Pa u redu su, valjda. Samo nema ih baš mnogo, jel tako? U redu. Ako ti se ne sviđa ovde, možemo da nađemo drugo mesto. Mora da ima milion lepih mesta u okolini. Baš sam to i mislila. Pogledajte, ovce u boli! Tako su lepe. Hajde da jedemo. Gladan sam. Kao vuk. Jao me.
Ema? Moja haljina. Sva je blatnjava. Gde? Ne vidim ništa. Ovde. O, upropašćena je. O, to je samo mala tačkica. Ali šta je sa travom? Šta je sa travom? Zar ne mislite da je previše bodljikava? Bodljikava? Kako trava može biti previše bodljikava? Pazi, Edi! O, sa svim tim blatom i bodljikavom travom, ovde je baš bez veze. Ni ovo mesto ti nije dovoljno dobro. Da li želiš da nađemo drugo mesto za piknik umesto ovog? Sjajno razmišljaš, Sofi. Hajdemo! Šta kažeš na ono tamo? Pa, dobro. Da probamo. Stvarno? Naravno, nisam probirljiva. Da vidimo. Ovde će biti sasvim u redu. Savršeno. Pa, skoro. Gladan sam. Hajde da jedemo. Šta je sad? Slušajte. Slatko je. O, jeste slatko. Ali bi moglo biti još slađe. Samo to. Malo falširaš, ptičice mala. Srećno, mala ptičice. Šta je bilo to, Edi? Ćebe, zar ne bi bilo još bolje da ga stavimo tamo? Znaš šta, u pravu si. Drugari, vidite! Fuj, sam je sluzav i ljigav! Ako Ema vidi tog puža, nikad neće hteti da pravimo piknik. U pravu si. A ja ću pojesti sobstvenu majicu ako se opet budemo pomerali. Pa, šta ćemo da radimo? Ja neću da ga pipnem. Znam. Samo odvraćajte Emi pažnju. Šta ćeš da uradiš, Edi? Prepustite to meni. Ovo ćebe je malo neravno. Pomoći ćemo ti. Izvini, za ovaj piknik treba pozivnica. Možda bi bilo bolje da stoji tamo. Ne! U stvari, u pravu si. Samo cvetić, vetar ti ga je dunuo u kosu. O, stvarno? Ne! Ja ću. Mogu li da ga vidim? O, mora da je odleteo. Nema veze. Mislim da smo upravo spremni da jedemo. Obožavam puževe. Stvarno? Naravno. Tako su slatki. Jesu li? Da. Pogledajte njihove kućice. Njihovi savršeni mali kamperi. Kao mi. Pokušavali smo da ga sakrijemo. Mislili smo da ćeš ti pomisliti da su sluzavi i ljigavi. Ljigavi? Ali ja volim tragove koje ostavljaju tako sjajni i svetlucavi. A sad, gospođo Pužić, možeš sesti pored mene kao naš počasni gost. Mogu li dobiti sendvič sad? Naravno! Blesane! Konačno! Tako je dobro! Wow, mnogo bolje. O, Jack, ne opet. Ali ostalo je još malo na dnu. Sad za mene nema džema više. Edi, možeš da povučeš? Mogu da probam.
ali mislim da je Mija mnogo jača. Stvarno? Da, ja sam poluorangutan. Hvala, Mija. Nema na čemu. A ja ću se poslužiti sa ovim džemom što je ostao. Kad bih mogla da dohvatim ovo malo što je ostao.